Pozdrav svima, dragi moji subscriberi i svi vi koji me pratite. Dobrodošli u 4. epizodu serijala Asimil metoda i veštačka inteligencija. U ovom serijalu, odnosno u ovoj epizodi, danas ću da govorim o samoj demonstraciji 30-dnevnog plana učenja stranog jezika uz pomoć Asimil metode i veštačke inteligencije. Svi koji ste ispratili ceo serijal od početka i gledali prve 3 epizode, mogli ste da vidite. U prvoj epizodi sam vas upoznao sa Asimil metodom i veštačkom inteligencijom. U drugoj epizodi sam vam demonstrirao i pokazao kako veštačka inteligencija, odnosno ChatGPT, funkcioniše u Asimil metodi. I u trećoj epizodi smo videli jedan dnevni plan od 30 minuta. U današnjoj epizodi ću vas upoznati sa 30-dnevnim planom učenja jezika. Budite sa mnom, ako još uvek niste, zapratite moj YouTube kanal, lajkujte ovaj video i krećemo. Pre nego što krenemo sa ovom lekcijom, upoznat ću vas s jednim pojmom koji se zove flashcard ili flash kartice. Šta su zapravo flash kartice? Flash kartice su kartice za pamćenje, to je jednostavan, ali veoma moćan alat za učenje jezika i drugih pojmova. Sa jedne strane stoji pojam ili pitanje, sa druge strane stoji prevod ili odgovor na engleskom jeziku ili na jeziku koji učite. Zašto su ove kartice korisne? Prvo, aktivno prisećanje, umesto da samo pasivno čitaš, ti se trudiš da se setiš odgovor, to je jača pamćenje. Ponovljeno učenje, kad karticu ponavljaš više puta, reč ostaje u dugoročnom pamćenju. Space Repetition System ili SRS metoda, aplikacije poput Anki ili Quizlet automatski zakazuju kartice koje ti zaboravljaš češće, a one koje znaš ređe. To znači da učiš efikasnije bez gubljenja vremena. I sada dolazimo do plana. I ovako, ovaj plan se sastoji iz 3 elementa. Imamo dan, imamo aktivnost i primer prompta. Prompt je pisana komanda koju ispisujemo chatbotu, odnosno veštačkoj inteligenciji, ChatGPT ili Gemini, u zavisnosti šta koristimo, dajemo mu naredbu šta treba da radi. Ovde imamo prvi dan, lekcija 1 plus slušanje i čitanje i kažemo promptu, objasni mi frazu how are you, jednostavno kao detetu. U drugom danu idemo reviziju prve lekcije plus flash kartice koje smo malo pre objasnili sa rečima i pojmovima iz te prve lekcije. Drugi prompt u drugom danu je daj mi 5 primera sa glagolom to go na engleskom i prevod na srpski jezik. Treći dan ide lekcija 2 plus AI dijalog. U tom dijalogu ti mu daješ zadatak, ti si moj prijatelj u Beogradu, pitaj me na engleskom gde idem. U četvrtom danu idemo reviziju prve i druge lekcije i daješ mu prompt, preformuliši moju rečenicu ja idem u park na prirodan engleski. U petom danu idemo lekcija 3 plus AI kultura i dajemo mu zadatak, objasni kada Englezi koriste reč please i daj mi 3 primjera na engleskom sa prevodom na srpski. Šestog dana idemo sa flash karticama i kratkim pisanjem reči koje smo naučili. Dajemo primer prompta, ispravi moj tekst yesterday I go to park. U 7. danu idemo lekciju 4 plus simulaciju razgovora. A u simulaciji razgovora idemo sledeće. Ti si konobar u restoranu u Londonu, ja poručujem ručak, razgovaraj sa mnom na engleskom i ispravljaj me. Ponavljam još jednom, ovo su sve komande koje dajemo ChatGPT-u. 8. dana idemo reviziju 3. i 4. lekcije i dajemo mu direktivu, objasni mi razliku između you i you all na engleskom, prevedi na srpski. U 9. danu idemo lekcija 5 sa izgovorom i dajemo mu naredbu, proveri moj izgovor rečenice my name is Aleksandar ili kako se vi već zovete. U 10. danu idemo dijalog sa veštačkom inteligencijom, dajemo mu komandu, ti si prodavac knjiga, ja tražim rečnik, pričaj sa mnom na engleskom jeziku. U 11. danu idemo reviziju od prve do 5. lekcije i dajemo mu direktivu, napravi mi test od 5 pitanja na engleskom i prevedi ih na srpski.
U 12. danu idemo lekciju 6 i idemo korekcije veštačke inteligencije. Dajemo mu direktivu, ispravi ako pogrešno kažem I go home now. U 13. dana idemo pisanje i pomoć veštačke inteligencije. Dajemo mu direktivu, prevedi moj dnevnik, danas sam učio engleski 30 minuta na engleski i predloži poboljšanja. 14. dana idemo lekciju 7 plus AI kulturu i dajemo mu direktivu, objasni mi značenje izraza afternoon tea u engleskoj i prevedi na srpski. 15. dana idemo na reviziju 6. i 7. lekcije, dajemo mu direktivu, napravi kviz od 5 rečenica za prevođenje sa srpskog na engleski. 16. dana idemo lekciju 8 i plus AI konverzaciju, konverziramo s njim i kažemo mu simuliraj razgovor u kafiću u Londonu, ja poručujem kafu na engleskom jeziku. 17. dana idemo sa ponavljanjem reči iz flash kartica i plus pisanje tih reči. I govorimo mu sledeće, odnosno tražimo od njega sledeću direktivu. Napiši 3 rečenice na srpskom u mom danu, ja prevodim na engleski, a ti me ispravljaj. Znači, ovde se on pojavljuje kao nastavnik. Lekcija 9 plus AI ispravke. Preformuliši moju rečenicu I very like music da zvuči prirodnije. Revizija 8. i 9. lekcije ide u 19. danu i ide direktiva, objasni kada se koristi past simple i past continuous, prevedi objašnjenje na srpski. 20. dan, lekcija 10 plus izgovor, oceni moj izgovor rečenice Where is the train station? 21. dana idemo u dijalog sa veštačkom inteligencijom i dajemo mu direktivu. Ti si policajac, ja tražim adresu, razgovaraj sa mnom na engleskom jeziku. 22. dana idemo u reviziju plus kulturu, govorimo mu da nam objasni običaj small talk u Americi i da prevede na srpski. 23. dana idemo sa lekcijom 11 plus pomoć veštačke inteligencije, dajemo mu direktivu, ispravi moj prevod, ja idem u bioskop, I goes to cinema. 24. dana idemo ponavljanje reči iz flash kartica i pisanje reči. Dajemo mu direktivu, prevedi na engleski, moj hobi je čitanje. 25. dana idemo lekcija 12 plus AI konverzacija, dajemo mu direktivu da je on recepcioner u hotelu, ja se prijavljujem na engleskom jeziku. U 26. danu vršimo reviziju od 10. do 12. lekcije i govorimo mu da napravi listu grešaka koje često pravimo u engleskom jeziku. 27. dana idemo na pisanje plus AI analizu, prevedi i poboljšaj ovaj pasus, danas sam učio 30 minuta. Lekcija 13 plus AI kultura ide 28. dana i govorim mu da objasni praznik Thanksgiving u Americi, da prevedem na srpski. 29. dana idemo u dijalog sa veštačkom inteligencijom i govorim mu, ti si moj prijatelj, pitaj me šta radim sutra na engleskom jeziku. Koristimo futur u ovoj lekciji. I 30. dana, kada dođemo i navrši se 30. dan, idemo sa generalnom probom, konverzacija od 10 minuta i govorimo mu sledeću direktivu. Razgovaraj sa mnom na engleskom kao sa turistom u Londonu i ispravljaj me kada pogrešim. Nadam se da vam je ovo bilo poučno, korisno i zanimljivo i verujem da ćete ovo primeniti i verujte mi, ako radite ovo i primenjujete ovo na ovakav način, jako brzo ćete naučiti vaš voljeni jezik koji ste izabrali da učite. Pogledajte prvu, drugu i treću epizodu ako niste, povežite je sa ovom. U sledećoj epizodi ćemo zaokružiti celu ovu priču oko asimila. Želim da vam napomenem da u 5. epizodi vas očekuje i jedan mali poklon za sve vas koji ste ispratili ceo ovaj serijal. Ako želite još više stvari da naučite, osim ovih primjera koje sam naveo, puno toga se nalazi u mom priručniku. Idite na moju stranicu i već danas možete imati svoj primjerak priručnika na jedan klik. To je to za ovu epizodu, vidimo se u 5. Pozdrav svima!